klaster koji okuplja male i srednje preduzeće u oblasti metalskog sektora, Vojvodina Metal Klaster, i klaster koji okuplja preduzeće u oblasti IT tehnologija, predstavljaju u ovom momentu najveći ponos i jednu od retkih ohrabrujućih poruka u privredi Vojvodine i Srbije. Sigurno je da i pre nekoliko dana na Skupštini klastera koji okuplja preduzeće iz oblasti IT tehnologija, kao i danas, čovek oseti jedno zadovoljstvo iz razloga što smo uspeli da svi zajedno dokažemo niti da metalski sektor nije u ovoj zemlji propao, kao i da dokažemo da u oblasti IT tehnologija smo postali predvodnici u celom regionu, pa i šire. Više puta smo govorili o tome da 113 preduzeća koje čine ovaj klaster dokazuju koji je pravi put u oblasti metalske delatnosti. Dugo godina smo kompletnu priču o sudbini metalskog sektora gradili na priči o posrtanju velikih preduzeća, zanemarivši činjenicu da su ta preduzeća projektovana i građena za tržište Jugoslavije, koje je bar 6 puta bilo veće nego današnje tržište. Zanemarivali smo činjenicu i nismo uviđali sve do pojave vas i Vojvodina Metal Klastera da postoji drugo polje delovanje preko malih i srednjih preduzeća koja su fleksibilna i koja mogu da se snađu na tržištu i koja mogu da prilagođavaju svoje proizvodne programe i broj zaposlenih ritmu disanja istog tog tržišta. Izuzetan je rezultat što ste preko udruživanja u ovaj klaster uspeli da to dokažete. Ako imamo činjenicu da ovde je u zajedničkom cilju udruženo 113 preduzeća, ako imamo činjenicu da tih 113 preduzeća zapošljava 6.500 radnika, ostvaraju ukupan godišnji prihod od 350 miliona eura, od čega 80 miliona eura se izvozi, onda je to nešto što je zaista impresivno. I to je nešto što pokazuje da je jedan od strateških pravaca iz programa podsticaja privredi, preduzetništvu i zanatstvu Autonomne pokrajine Vojvodine, a koji glasi udruživanje privrednih subjekata, pravi strateški put. I ako uzmemo u obzir činjenicu da je to jedan evropski put koji je prepoznat i od evropskih institucija, tako da je Vojvodina Metal Klaster ove godine proglašena od strane Evropske projektne asocijacije za najbolji IPA projekat u ovoj oblasti, ako uzmemo u obzir da je od strane Evropskog sekretarijata za analizu klastera dobijena, rekao bih, bronzana medalja ili bronzana povelja za uspešnost rada klastera, onda to pokazuje da su rezultate ovog klastera, pored domaćih subjekata, prepoznali i oni najvažniji međunarodni subjekti u okviru Evropske unije. Ovo je sasvim dovoljno da zaključimo kako je Vojvodina Metal Klaster i klaster IT tehnologija Vojvodina nešto što Srbija u ovom momentu posjeduje, a što predstavlja njenu najveću vrednost. U privredi Srbije ne postoje bolje poruke i ne postoje dva kvalitetnija mesta okupljanja od ova dva vojvođanska klastera, s tim što je meni veliko zadovoljstvo što u Vojvodina Metal Klasteru imamo i subjekata iz cele Srbije i to je u suštini klaster koji okuplja metalski sektor iz cele naše države. Vlada Vojvodine od prvog momenta učestvuje u realizaciji ovog projekta i zaista kada vidite ove rezultate, onda postanete svesni da ste sa onim sredstvima
koje ste uložili postigli mnogo veći efekat nego što je količina tih sredstava. Vlada Vojvodine će, shodno ovim rezultatima, uz zahvalnost za sve što je postignuto, i dalje pomagati Vojvodina Metal Klaster potrebnim finansijskim sredstvima i drugom vrstom pomoći, naravno uz učešće i uz svu zahvalnost Fakultetu tehničkih nauka koji se u svim našim najboljim projektima pojavljuje kao učesnik, i mi ćemo i u narednom periodu svesrdno, onoliko koliko je to u našoj moći, pomagati Vojvodina Metal Klaster.